Pozdravit youtuberi Maksimo, ovdje dobrodošli u moj novi klip, eto mene posle nekih 5 dana su se snimao na YouTube-u. Ljudi, znam ovog mjeseca nisam izbacio puno klipa, ovo je treći klip ovog mjeseca, sad mi je malo pala aktivnost i tako ću i da nastavim. Svaki otprilike treći, četvrti dan, jedan klip, čisto da znate, tako da, danas sam odlučio da snimim novi klip. Danas nastavljamo Minecraft preživljavanje, teo sam u prošloj epizodi, mi se samo ugasilo snimanje, nemam pojma kako. Da sam završim ovu mini šupicu, ajde da pokušamo ovo da završimo danas u ovoj epizodi, da vidimo koliko mi još čestova imamo, tako, ne imamo uopće čestova, ja imam ovo i dijamantski prsluk, najprije ću možda novo odjedno 61 zlato, tako da, 61 zlato, ne 61 zlato, šta pričam, brate, treba da im da nemam još, nekih, još neke čestove u kovčegu, tako da, ajde, idemo da nađemo. Izgleda nema, često imamo ovaj metalni pik, dva metalna pika, jedan dijamantski pik, tako da, da vidimo da li ovdje nema nešto, ovdje se ispekao staklo, možemo, ajde prvo prozore da završimo pa ćemo onda kasnije čestove. Idemo prvo da završimo prozore, ovdje pukao creeper prije neku epizodu, mislim prošle epizode, to ćemo vratno da zatvorimo, pošto ovako ružno izgleda, ovako prozore, staklo, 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 možda ćemo ići u neku epizodu da istražimo ono pe, onaj pesak. Čekaj, ovo je greška, moramo ovo skloniti. Ovaj klip neće biti nešto previše dugačak, mislim će biti 20 minuta maksimalno. Danas sam odlučio da snimim novi klip za vas, igram malo Minecraft preživljavanje. Vjerovatno ćemo sljedeći klip izbaciti za jedno par dana, ajde zatvorimo ovako mi je ružno. A na tom mjestu treba da pravimo... Vidjet ćemo što ćemo da napraviti, sad ćemo napraviti kuću. Mi ćemo već gdje, napravit ćemo možda neki tor da dovedemo neke prasiće, razmislit ću. Ali za sad ćemo ovo da zatvorimo, pa ćemo vidjeti u nekim narednim klipovima šta ćemo uraditi. U stvari ne treba skok, bože me sačuvaj. Ovako gradimo, da mi stigne nešto novo, nije, samo da ovo snimam, tako da, greška, mogu se uzem lopatu realno, ali nisam, tako da, ok, rešili smo ovo da li ovo snima, ok, neću provjeravati, bojim se mi se nugasi, čekaj da vidimo, pada polako noć, tako da, možda na spavanje, potrošili smo skoro sa svu zemlju na ovo, tako da, čekamo da padne noć. Ok, ajde padne noć pa da spavamo. Čekat ćemo, nećemo ništa radimo. Ajde, brate, ne mogu da spavam. Koliko sam ovog puta kliknuo ovo. Sad! Zašto ne možemo da spavamo? Valjda nisam na nekom sigurnom mjestu, ne znam što se ovdje dešava. Ako umremo, mi ćemo se svakako spawnati ovdje, tako da nema šta da brinem. Ajde, evo ga, konačno spavamo, spavamo na otvorenom. Označio sam ovo kao da nam je ovdje kuća blizu, tako da što mi treba sad radimo, moramo ići izgleda do šume, nemamo više drveta, ne znam, ja ne znam kako, ali možda ga imamo u rudniku, čekaj. Mislim da ima u rudniku, tako da, ej čekaj, treba jedna vrata se stavi na onu šupu, brate. Šupa, bože, što sam ja rekao. Ovako jedna vratašca, a ne tu, brate. Kamena sekira. Napravit ćemo možda metalnu. Ovako, i sad možemo ući i izaći. Ajmo malo da drva nacipamo. Nijem baš puno budkica, tako da moram jesti nešto pothitno, tako da... Nadam se da neće neki creeper da mi izleti ovdje, pošto creeper može da opstane preko dana, tako da... Nadam se da neće da mi izleti creeper. A ako se desi... Desi se, ne mogu da tu ništa. Koliko snela jaje, neka ostane tu jaje. Treba nam malo više vremena da odemo do šume, tako da... Ovo budkica mi pri kraju, sad će mi spadne. Tri budkice imam, brate, ne mogu više da trčim. Treba mi ovo za čestove, da poređam tamo i da naslagam. Ova kuća će biti velika koju sad pravimo, čisto da se zna. Da ne mislite, će bude neka mala kuća. Vidjet ćemo što ćemo danas da napravimo. Ajde, cepaj, brate. Iscepaj, brate, dosta drveta. Treba nam, tako da... Koliko smo nacepao za sad? A imam još 3 budke, brate. Koliko imam? Pa 13 komada, mislim da je sasvim i više nego dovoljno. Tako da imam napravimo nekoliko čestova. Zvigam se. Ej, čekaj, mi možemo napraviti onu zlatnu jabuku, ne mogu da trčim, brate. Moram da ubijem neke prasiće. Ne se znam, ono je tamo oznaka za kuću, tako da idemo tamo odmah. Idem, brate, se nadam, ljudi, zvigam se, što je ovako pala aktivnost na ovaj kanal. I potrudit ću se da izbacim što više videa mogu, ali brate, treba mi malo pauze. Ne mogu svaki dan da snimam videa po pola sata, ovaj video će biti, mislim, maksimalno pola sata, neće ovo biti pretrano našu dugačko, tako da, sad ubijem
jeo jednu ovcu, jeo jednu kravu, tako da... Mrt, vi ste ne malo tretirajte životinje u stvarnosti, brate. Nemojte to da radite, nije, mislim... Niste dobar čovjek ako malo tretirajte životinje. Mi možemo napravimo zlatnu jabuku, to sam sad video, ajde napravimo i sazvit ćemo je ovde u čest. Da imamo za svaki slučaj. Ovdje je jedan rudnik, brate, to ćemo posle istražiti. U stvari, ovdje mi smo već bili. Hvala kad smo kopali za onu našu kuću od blata što smo pravili. Tačnije blata od zemlje. Gde mi je zanatski sto? Gde mi je zanatski sto, brate? Ha? Mislim sam od unutra preselio. I šta ako nisam negdje ostavio drvo? Da sam od naše čestove ostavio, nisam ništa ostavio, tako da... Ovi mali kovčeg ovde. Ajde prvo da napravimo mi i dosta čestova. E da, evo je, zlatna jabuka. Eto, imamo jednu zlatnu jabuku i pokušat ćemo da je enchantujemo ako bude bilo moguće. I sad nam treba, gdje su kovčezi? Kovčezi, kovčezi, gdje ste drugovi, družovi? Rešetke se izgleda ovako prave. Vjerojatno ćemo napraviti nešto od rešetaka, tako da evo ga, možemo samo 6 čestova da napravimo. Ajde, brate, klikni. 6 komada. Nemam pojma da li će bude dovoljno. Vjerojatno neće. Fali mi jedan čest, koliko ja vidim. I ovdje neka bude zanatski 100. Moram da idem po drveta, ili čekaj da siđem u rudnik, brate, da vidim da li nema nešto. Jao, čekaj, moram stavim, trebao sam stavim da se peče hrana dok je ovo. Idem ja sad dole u rudnik, nećemo nigde duboko da silazimo. Evo ovdje sam stavio vrata u prošlom klipu, mislim da je dobro ako mi ne znate neki creeper, ubit ću ga. Tako da, meni fali još, imam još samo dve butkice, tako da... Nadam se da će se desiti ništa loše, tako da... Idemo mi sad polako dole. Duboko sam napravio čest ovaj, nisam pregledao. Ovdje ima kofa, ajde ponećemo kofu. Cobblestone ćemo možda poneti. I ovdje imamo 4 drveta. Pa nećemo stići, ja cepamo. Sa sreće pa smo sišli dole, što je bilo da nismo sišli dole i ne bi poneli ništa od ovoga. Tako da mi možemo sada krenemo gore. Gore. Jedan viška, tako da ajde uzet ćemo. Vratit ćemo se po kamen ako nam bude baš trebalo. Cobblestone. Idemo. Gore. Gore. Mani fali, ja imam samo jednu butkicu, brate. Jer ću izdržati još dugo. Tako da, moramo napolje. Evo nas ovdje, divam da se ispržila ova hrana. Vrata idu zajedno s ovim, tako da ja moram našo povesti pod hitno. Ili... Ajde, ispečemo i ovo, pa ćemo to povesti. Da, imamo 4 drveta, mislim da to nije ni dovoljno, brate. Moramo izgleda, idemo u šumu. Znači, imamo 9 drveta, brate, ja nisam video. Treba spajati stvari, brate. Gizanski sto, samo se tamo unutra napravit ćemo drugi. Ovdje ćemo poneti sa sobom. Čekaj, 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 kovčeg u kovčeg, gdje je kovčeg, brate? Neću da kenjem. Ok. Ovako, brate, ova šupica je gotova. Ajde sad mi je se bacimo polako na kuću. Idemo po zanatski sto, brate, po zanatski sto, po materijale za zanatski sto. To je drvo. Ja sam mislio neku foru, vidjet ćete kasnije na kući, sad ću vam pokazati. Sad pojedem, brate, malo mesa. Ajmo tamo da otrčemo, sad će mi spati butkica, ali ajde, ovo je kao možda bude neka njiva, pravit ćemo i njivu u ovom preživljavanju. Ajde, nacrpamo dosta drveta. Ovih bijelih drveća, pošto je od panja, napravim kao neku foru, sad ćete da vidite. Na kući da bude cobblestone naokolo, da bude panj, sad to ću sad da vam pokažem. Ali ako mi se ne svidi, vratit ću kako je bilo. Malo svinja, mala svinja, pokazat ću ja tebi. Dobro, ajde. Neću sad ediram, ajmo ovako, da iscepamo malo dosta bijelih drveta. Čekaj. Ajmo nazad, da se vratimo na ovo preživljavanje, brate. Cepaj, da iscepamo dosta drveta. Ok, ovo je dovoljno, idemo još da iscepamo. Ajde, nađem. Ovo ćemo iscepati, ajde, ovo čisto da imamo drveća, ali nam ne treba. Mislim, treba nam drvo, ali...
Ajde mi idi se pomoći što da imamo, ali treba nam više ovog bijelog drveta. Treba mi bijelo drvo, sad tražim ja tamo kilo bijelog drveća, tako da idem tamo. Ajde prvo da uzmem ovo što ovdje ostalo. Ovo sekira mi je pri kraju. Ja sam pre neki dan tutorial kako da produžite sekiru. Onako, mislim ima jednu kovčegu, tako da idemo sad u rudnika najvjerovatnije. Jer sad neću se izgubim. Ne sam mnogo se udaljam od kuće, ću je lako zagubiti. Zagubiti. Ajde, malo drveta da pocepamo. Idemo. Znači sam otkino, ne veze. Idemo sad skok u vodu. I još ovo drvo mislim da će biti sasvim dovoljno, tako da da iscepamo. Ljudi, inače, meni rođendan nije bio skoro, meni rođendan 10. maja, isto da znate, ja sam i već znate svi, ali ajde da spocitim, rođendan mi je 10. maja, tako da rođendan neće uopće skoro, nemam pojma zašto sam sad to rekao, ali eto, tako mi je samo palo na pamet da znate kad mi je rođendan. Punim sljedeće godine 14 godina, idemo. I od onog tamo bijelog drveta, ono mi se čini sumnjivo da ih ima. U, free štapić, otkud to ovdje, nemam pojma. Nemam pojma. Nemam pojma šta mi je, debil sam. Sam mi se neću gledati tako. Tako. Ovako da bude ravno polje. Super, ne znam šta ćemo raditi s tim. Vjerojatno ćemo da uradimo nešto s tim. Da iscepamo. 11 minuta. Idemo sad mi nazad i idemo preko ovog peščanog dela. Preko peščanog dela. Samo skače kako vidite. Ne znam šta je ovo, mi ne crt beta. Ne, vidimo me nadođu skinuti neku drugu verziju Minecrafta. Najverovatnije kad završimo preživljavanje. Tako da mi možemo da krenemo do naše mini šupice. Kreni horsu moj. Ajde horsu. Mamu ti tvoju. Šalim se, nek bude živ. Vladam bro, opet mrak. Znači smo već 10 minuta, 34. Ovih, kako se zove. Belih drveća. Ljudi. Spavanje. Spavaj, spavaj, skliktat ću, kliktat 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 ću. Sve dok god ne budem mogao spavam. Sad je već vrijeme i sad bi trebalo već da mogu da spavam, ali ako dođu zombi i creeperi, gotovo je. A, dobro je, spavam držeći sekiru. Dobro jutro, vrijeme je da se radi. Da li sam uopšte spavao? Mislim da jesam. Dobro, ajde, nebitno. Ovu zapnu obuku. Ćemo ostaviti unutra, ja sam učinio da Minecraft nešto baguje ili ne baguje. Ali da ostavimo neke nepotrebne stvari unutra. Kabel stone nam treba, tako da uzet ćemo ga. Šta pići nam... Uzet ćemo kako nam budu trebali, mislim... Ajde, ovaj iron ostavimo se peče. Dobro. Ovi metal može također da ide unutra. Imam baš puno metala, vidjet ću što ću raditi sa tim. Ovako, lava na lavu nećemo izbaciti napolje, mislim lavu ne treba nam kod nas, tako da. Ok. Šta mi još ne treba, također ni ovo nam ne treba. Ovo, ovo, cobblestone-ovi nek budu kod mene. Dorove ćemo uzeti ako nam budu trebali, čekaj. Sekira nam ne treba, treba nam samo kamp. Gotovo! I bolje da uništimo sve ove stvari. Kovčeg ćemo ostaviti. Nek bude on ovako na polju, krevet ćemo poneti sa sobom. I nek se peče ovdje metal. I koji je plac da će pravimo kuću? Pa ajde ovdje za stepen niže. Stepen niže. Što treba da bude ogromno, ogromno, ogromno. Tako da mi možemo da krenemo da vidimo. Gdje je zgodno napravimo ili ovdje da napravimo, brate, a? Ajde, ovdje ćemo da napravimo, pošto ovdje ima baš dosta mjesta, kuća je ogromna, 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 tako da možemo da krenemo da radimo kuću! Jej! Ovako će ići bijelo drvo, ovako, to sam došlo, ono što sam malo prije pričao. Ovako, 1, 2, 3, 4, na svaki ćošak ili na svaki prozor vidjet ćemo. Ovako.
Ne treba tu uopće da bude nešto previše veliko, tako da... Da je blok viška. Ovako, ajde da... Napravit ćemo sprat pa se tri bloka kako god. Ova kuća će bude ogromna, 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 ogromna će se prostire. Koliko god bude morala se prostire. Ho, ho, ho. Vidite koliko ovo kuća, brate. Možda sam malo preterao, ali... Možda da skratimo za par blokova, brate, ovo je predugačko. Mora skratit ćemo ovako. Pa ću vidjeti ako bude malo, onda ćemo vratiti kako je bilo. Ili kako nam ovako najviše odgovara. Imaće dva sprata, ma sve ćemo graditi, dvorište i sve. Ako bude bio mali plac, uradit ćemo još nešto sa placom. Placem, kako god. Pod... Ovo je isto preveliko, tako da... U stvari... Da, preveliko je. Skratit ćemo za par blokova. Jedan... Evo, za pet blokova i ovo je taman. Ako bude veliko, ponovo ćemo skraćivati. I prozori će da budu sa rupa. Aj, prvo da rešimo prozore, pa ćemo ih kasnije staviti. O, ne, greška. Ovo snijem, brate. Ovako, prozori, 1, 2, 3, 1, 2. Ovako, ne tu, brate, ovako. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Ovo mi se tamo sastavilo, ovo ne treba, treba da bude s 3 rupa, ne sa 2. Tako da uništi ovo. Ovako, u redu. 1, 2, 3. 1, 2, 3, ovo je viška blok. I ljudi, to je to što se tiče ovog klipa, jeste bio malo kraći, eto, baš smo počeli da pravimo kuću ovako, bit će sa nekoliko prozora. To je to što se tiče ovog klipa, ako vam se svidao, bez obazite like, subscribe-ite se na novi kanal, eto, malo smo radili prežvunjanga, ovo je malo kraći klip bio, to je to, lajkujte ovaj klip, samo da skinem ovo, lajkujte ovaj klip, subscribe-ite se na novi kanal, napišite u komentarima što bi želi da gledate kod mene, to je to, vidimo se u nekom sljedećem klipu, vidimo se u nekom sljedećem klipu, čao. Ćao!